možda je malo glupo, ali rekao sam sebi, Mare, care, sad je startuju. Ko te prati kući? Ako misliš da ćeš odmah da me strpaš u krevet, grdno se varaš. Znam ja takve tipove ko što si ti. Dođeš lepo na žurku, zauzmeš busiju, pripališ kljugu ko na stočnom sajmu i eto ti pipkaš. Pa ako nema otpora, može odmah na klanje. Barbara, sada me dobro pogledaj. Ti stvarno liči na takvog tipa.